Ovdje imam 2 kg opranih šljiva i prvo što ću raditi, preseći ću šljivu na pola i izvadit ću košticu. Šljivu ću iseći na manje komadiće i kada kupujete šljive, gledajte da budu zdravi, neoštećeni plodovi. Pripremila sam čiste tegle i sada ću iseckane šljive sipati u tegle. I ovako ću napuniti i drugu teglu. Sipala sam šljive u tegle i sada ću dodati u svaku teglu po 2 kašike šećera. I sada ću u svaku teglu sipati vodu. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo sada tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu na dno stavljam krpu i poređat ću unutra tegle. I nalit ćemo vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, pasterizujte 20 minuta. I evo, pasterizacija je gotova i sada ćemo izvaditi tegle iz šerpe. I ovako tegle ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!